da znaš da ma tvoje ljubavi treba nežan pogled i parče neba. Otvori oči da vidiš naš svet i za duginih boja smo mi poseban od nas je svaki, a srce smo jaki. E, dobro, ja sam to najavio i evo sada obećanje ispunjavam ovog sekunda. Dakle, tu je naša draga gošća, dobar dan. Dobar dan. Mirka Milanović-Minić, dugogodišnja direktorka doma za decu sa specijalnim potrebama u Sremčici. Ja nikada neću da zaboravim, jedan put smo imali, gledaju nas, gledamo se globalno, ali posebno u Republici Srpskoj. I ima jedan gledalac koji je već dobio status saradnika, koji je jednu trenutku, ako dosta kritiku, i kaže nešto, ali ja moram da vam uputim jednu kritiku, koju kritiku kaže, vi nikada niste pozvali vas, gospođu Minić, direktorku, u vašu emisiju, ili ga onda on meni objasnio čemu se radi, ali posle jednog trećeg našeg druženja. I onda mi je bilo milo da sam mogla da ga demantujem, da kažem, ne, baš niste u pravu, naprotiv, bila je tu i zato sam kažem ponovo, dobrodošli. Bolje vas našli, pozdravljamo gospodina koji je imao želju da me vidi ovde kod vas. Iz Banja Luke, Peđa iz Banja Luke. Pozdravljamo Peđu, a ja sa velikim zadovoljstvom zaista se odazivam vašem pozivu kao i do sada. Tačno, ja sam, eto, zato mi je drago što imamo zaista ozbiljne teme, pričamo pre svega o vašem profesionalnom radu, odnosno isključivo o vašem profesionalnom radu koji je veoma bogat, ali ajmo prvo vi ste profesionalac, defektolog, logoped. Od 2001. godine praktično to kreće da živi, da radi, da se borite. Da. 2001. godine ja sam se zaposlila u Sremčici, odnosno u Domu za decu i omladinu ometenu u razvoju Sremčice. Tako se zvala nekada ustanova za decu i mlade Sremčica. I praktično tog trenutka i kreće moje posebno zanimanje za osobe sa intelektualnom ometenošću. Znate, kada se nađete u jednom svetu koji ni izbliza nije onakav kakav ste smatrali da bi mogao biti studirajući
na defektološkom fakultetu učeći o mentalnoj zaostalosti, zaista ni izbliza nije onako kako je to praktično kada se sa tim suočite. Ono što je bio moj prvi utisak i utisak koji me i dan danas drži je da je zaista suština postojanja svakog od nas ista. Nemaju oni drugačije potrebe od potreba koje imamo mi. Potrebe su nam iste. Ja se izvinjam, Milka, ovo nema običaj da radim, ali u ovom trenutku gospodin Peđa iz Banja Luke se javlja. Pa izvolite, ali evo vama to može, vi to možete, ali sada u buduće neću seći svoje goste, to je svoju gošću. Peđa, dobar dan. Kažem dobar dan, želim hvala lijepa što ste me uslišili preko reda. Vam dvoje ste bolji nego u prethodnom satu, ona dvojica iz Muppet Show sa balkona, vi i Vuk, vi imate bolju liniju nego on. Jeste videli? Pitanje broj 1 jeste, ja sam tada rekao zašto nije bila gospođa, ona je bila i ja sam 92. bio u tom domu, ono, u onom ratnom vremenu, onaj veliki parkić i tako. Kako ide, i očito da vi to dobro radite, prodaja svih tih radova što ta mala i podrasla dječica rade, kako to ide, i očito, ako sam ja dobro uočio, vi ste jedna od rijetkih direktorica koja je naučila da kako da pravi projekt, kako gdje da aplicira i već šta, vi ste to savladali za pet. I jedna mala opaska, to je vidno polje, čisto da li su oprani, opiglani ona mala dva velika stolnjaka što su one djevojčice uradili, ne vidim ih tu pored, tu gdje vi sjedite. Znate ono što su oni poklonili, pa tu treba biti da nešto stolnjaka. I eto, ja vas dalje slušam i pozdravljam, i Nešo ima bolju liniju nego Vuk dva puta. Doviđenja. O, vi ste moj čovjek. Najbolji saradnik ove emisije se zove Peđa iz Banja Luke. Peđa, hvala vam i drago mi da ste se javili i pozdravljam vas i nastavite da pratite rad ustanove za decu i mlade Sremčice, jer je to zaista veoma važno da bi korisnici ustanove stigli tamo gde su se uputili, a to je sredina, zajednica, njihove porodice ili hraniteljske porodice. Potrebna je podrška svih nas, širi društveni konsenzus oko pitanja prihvatanja ljudske različitosti. Tome težimo i hvala vam što nas pratite. Hvala još jednom našem, moram da kažem saradniku Peđu, nikako da nam kaže čime se bavi, ja mislim da je profesor neki u pitanju, ali neće da kaže. No, ajmo dalje. Kako god, ali je zaista pohvalno da se zanima za ovaj problem, to je jako važno. Da, nastavit ću dakle, praktično ulaskom u ustanovu Sremčica počinje to moje suštinsko zanimanje i taj utisak koji sam navela, ali i utisak da granice njihovog razvoja nekako postavljamo mi, postavljajući te granice s polja, najčešće u najboljoj nameri i da ih zaštitimo. Ali nesvesni da preuzimamo njihove životne uloge, što nije dobro. Oni moraju da žive svoje živote na način kako oni to žele i kako to njih čini srećnjima i zadovoljnima. Provela sam zaista puno vremena radeći sa ovom decom, mladima, pa i odraslima sa intelektualnom ometenošću, i za sve to vreme bilo mi je veoma važno da razumem šta je to što ih raduje, šta je to što ih uznemiruje, šta to donosi prijatnost, šta ih distancira od nepoželjnih oblika ponašanja, šta to utiče pozitivno na smanjenje svih oblika agresije i šta je to, koji je to zajednički prostor u kome oni mogu da komuniciraju sa zajednicom i da komuniciraju sa decom, mladima i odraslim iz redovne populacije. I moj zaključak nakon zaista mnogo godina rada bio je da je to sport, da je to umetnost, da je to briga i rad sa životinjama, život u prirodi, bavljenje prirodom, bavljenje svojim sopstvenim prostorom životnim, uspostavljanjem higijenskih navika. To zaista utiče vrlo, vrlo pozitivno na razvoj socijalizacije, na razvoj psihomotorike, na razvoj komunikacije. Ukupno doprinosi boljem funkcionisanju osoba sa intelektualnom ometenošću. To je samo taj neki okvir. Broj 2, ako možete malo da nam dajte nam malo pokrivaličice dok Milka priča. Ajde ovako, broj 2. Broj 2, pa onako tiho, znate već kako to ide. Evo, gledat ćemo malo, ali nastavite vašu priču. Ja kažem, to je taj okvir i taj izvor iz koga sam ja crpela ideje kako na najbolji mogući način organizovati rad i kako im maksimalno pomoći s aspekta defektologa, logopeda, ja sam logoped, kako najbolje ispuniti svoj profesionalni zadatak.
S tim u vezi, ja sam 2008. godine osnovala sekciju defektologa pri Udruženju stručnih radnika socijalne zaštite Republike Srbije sa ciljem da se defektolozi okupe oko zajedničkog cilja i da pokušaju da približe svoju ulogu ostalim stručnim profilima u sistemu. A sve to sa namerom da nas zakon o socijalnoj zaštiti, koji je tada bio u pripremi, ne dočeka nespremne. Pa u tom smislu 2009. godine organizovala sam i veliki stručni skup uloga defektologa u reformisanom sistemu socijalne zaštite, kažem opet sa ciljem da se kvalitetnije determiniše uloga defektologa, da se prepoznaju te kompetencije defektologa, da se iznesu nedoumice i problemi sa kojima se defektolozi susreću, da se unificira pristup defektologa koji nisu zaposleni samo u domovima, već i u centrima socijalne rade, dnevnim boravcima, diljem sistema socijalne zaštite. I zaista to je bio jedan impozantan skup gde sam okupila predstavnike vrlo različite, predstavnike eminentne stručnjake iz Ministarstva za rad, boračku i socijalnu zaštitu, sa Fakulteta za specijalnu edukaciju, Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu, defektologe iz čitave socijalne zaštite, ali i predstavnike sindikata zaposlenih u socijalnoj zaštiti, kako bi naš dijalog bio konstruktivan, kvalitetan i da se bolje razumemo na putu integrisanja ovog stručnog profila u budući zakon o socijalnoj zaštiti. Budućeg zakona? Budući, jer to je bila 2009. godina donete. Govorim o tome što je bilo. Da, odakle crpimo sve te ideje. 2009. godine, taj skup sa koga je poslata jasna poruka čime je to, koje su to kompetencije defektologa i kako mogu da se integrišu u, kažem, budući reformisani sistem socijalne zaštite. I zakon je donet 2011. i prepoznao je defektologa kao stručnog radnika. Evo, piše lepo ovde, ja nisam dobro. I to zaista smatram jednom onako najznačajnijim i mojim ličnim i profesionalnim doprinosom struci, jer defektolog je u ostalim zakonima prepoznat kao stručni saradnik, a to zatvara mogućnosti učešća defektologa u planiranju, u strategije, u donošenju propisa i tako dalje, organizaciji, rada. Tako da je jako važno što je defektolog u socijalnoj zaštiti stručni rad. Šta to znači? A još jednom da mi pojasnite meni, a Boga mi svima onima koji u ovom trenutku nas gledaju, što znači to značaj senzibilizacije sredine kao najvažniji faktor daljeg razvoja osobe sa intelektualnom? Dobro ste ovaj pitanje postavili. Pa, ja pitam kao laik. Da. Defektolog se pre svega bavi edukacijsko-rehabilitacijskom delatnošću u ustanovi socijalne zaštite. Znači, sprovodi svoj tradicionalni defektološki tretman. Međutim, to nije jedina uloga defektologa. Defektolog je i u službi senzibilizacije sredine, okoline i on je provider korisnicima od sistema rezidencijalne brige, od doma ka zajednici. I to je njegova značajna i najznačajnija zapravo uloga, odnosno njegova uloga u socijalnoj integraciji. Jer da bi se osobe reintegrisale, da bi izašle iz sistema socijalne zaštite ovako kako je on organizovan u domu, moraju se stvoriti nužni preduslovi u zajednici. Mora zajednica da razume problem osoba sa intelektualnom ometenošću i da ih prihvati. Deinstitucionalizacija je proces koji mora da se dogodi, to je naša nužnost. Dobro. Zakon je jasan u tom pogledu, ali da bi se deinstitucionalizacija sprovela u punom obimu i svoju svrhu ispunila, mi moramo zajedno, zajednički, dakle, senzibilizacijom zajednice stvarati te nužne preduslove i u sistemu obrazovanja, i zdravstvene zaštite, i svuda, da bi osobe sa intelektualnom ometenošću lakše pristupile svojim pravima u zajednici. Ja sada molim da mi pustite broj 4, ali vas molim da budete komentator ovoga što ćemo sada gledati. Broj 4, sledeći broj 1, dakle, to je stručni doprinos, tako smo to nazvali, da vidimo da li to ide. Evo, samo što nije, broj 4, molim. Evo, idu slajdići. Ovo je bila konferencija inkluzija osoba sa invaliditetom i unapređenje izveštavanja u medijima, gde sam ja bila panelista, učestvovala zapravo u toj jednoj živoj diskusiji koja je trebala da prepozna značaj, odnosno da ukaže na značaj medija i na kvalitet izveštavanja u medijima. A on jeste zaista evidentno bolji. Ja jeste? Evidentno bolji. Mediji su više zainteresovani za problem osoba sa invaliditetom nego što je to bilo u godinama iza nas. Rezultat toga jeste da se više ne pristupa problemu na onaj
dosadašnji senzacionalistički način, nego se zaista suštinski pristupa problemu i suštinski svi radimo na tom stvaranju neophodnog društvenog konsenzusa za prihvatanje različitosti. A meni se čini da to nije bilo tako uvek. Čini mi se da ste vi tu maksimalno se angažovali da to nekako pomerite. Tačno, ja sam zaista sam smatrala da je izuzetno značajno da obezbedimo javnost u radu. Javnost u radu ustanove socijalne zaštite je strahovito važna. Mi moramo da znamo šta se u njoj događa. Evo, ovo je sad sličica koja nas vraća na konferenciju Parol, imamo li pravo na umetnost. Pa su mediji, evo nas u galeriji likovnih umetnosti u Knez Mihajlovoj, to je bila saradnja sa Fakultetom likovnih umetnosti. Ima toga još. Tako je. I sad, pretpostavljam da će tako da se i slažu ove slike, ali mediji i kako se probudilo interesovanje medija za problem osoba sa intelektualnom ometenošću, prisutnošću u zajednici, pričom o ovim osobama, profesionalizacijom uloge direktora, jer biti direktor jedne ustanove socijalne zaštite nije jednostavno. Velika je privilegija ili ogromna odgovornost. I mislim da, i zahvalna sam zapravo na tome što sam dobila priliku da ispričam priču o osobama sa intelektualnom ometenošću na način koji ne piše u knjigama. Priču iz iskustva. I šta je to njima potrebno? Potrebno im je da budu deo zajednice. Mediji su ti koji treba da hrabre i njih i zajednicu. A razmišljate li o tome da vi to ipak pretočite u neku knjigu? To vaše iskustvo? Pa ja bih zaista voljela činjenica da se iskustvo akumuliralo, da bih dosta toga mogla da prenesem pre svega budućim defektolozima, mladim saradnicima. Ja sam u tom smislu želji da prenesem svoje iskustvo i insistirala na tome da se intenzivira saradnja sa fakultetom, sa defektološkim našim matičnim fakultetom, da su studenti sa svojim profesorima vrlo često kod nas u domu. Mlade kolege imaju priliku da saznaju više o mentalnoj zaostalosti, ono što ona suštinski jeste i šta su to potrebe osoba koje se nalaze na domskom smeštaju. Ajde ovako sada. Vi ste dugo godina bili direktor K. Direktor K. Ustanove za decu, pre svega tako, ometenu ili sa posebnim potrebama ili već kako god. Nećemo pogrešiti, naravno. E sad da pričamo o tom vašem profesionalnom angažovanju u tom smislu. Tu smo sada na tom terenu. Šta ste sve uradili? A uradili ste, ja mislim, zaista puno. I možda da krenemo od onoga što je mene zaista ovako par puta ostalo bez daha. Koga ste vi uspeli tamo da dovedete kod dece u Sremčicu? To je Sremčica, ljudi, u pitanju. Znači, to nije baš ono, nisu Terazije, nije Novi Beograd. Sremčica, ne znam ko je od vas bio u Sremčici. Tu je negde blizu Beograda, ali nikako nije baš u Beogradu. Znači, nije tako lako ni stići, a pogotovo nekim ljudima koji su ophrveni poslom, angažovanjem i tako dalje. Tako da ipak ste uspjeli da ih dovedete tamo i to vrhunske sportiste pre svega, umetnike koji su vam dali tu vrstu podrške i to naravno za vreme vašeg mandata. Predlažem, dok budete o tome pričali, da malo pogledamo to druženje sa poznanim, to je broj 9, da malo vidimo ko je to sve bio, ali ajde sad vi, šta ste sve uspjeli da uradite, a šta niste? Pokušat ću da subliziram. Puno je toga urađeno, činjenice. Pre svega, napomenut ću da brojne umetničke inicijative i projekti u svetu su pokazali da bavljanje umetnošću i učešće u umetničkim disciplinama nosi jedan ogroman potencijal i sa sve učesnike u tom procesu, bilo da se radi o pojedincima, potencijal promene i napretka, bilo da se radi o pojedincima, grupama ili institucijama. Ono na čemu sam ja lično radila jeste širom otvaranje vrata ustanove za umetnost u svakom svom obliku, u svakoj svojoj pojavnosti. Bilo da se radi o likovnoj umetnosti, pokretu, baletu, muzici. To zaista jeste učinilo da se deca bolje osjećaju, da se mladi bolje osjećaju, da se i odrasli umetni u sistemu bolje osjećaju, da njihovi kreativni kapaciteti dođu do izražaja, da se njihov razvoj u punom obimu ostvari na način kako to njima najviše odgovara, bavljanjem umetnošću. Brojni rezultati koji su ostvareni
u tom angažovanju umetnika, grupa, nevladinih organizacija, svih onih koji su omogućili da umetnička dela i kreativni izrazi budu dostupni ovim ljudima koji su ipak, moramo priznati, na neki način izopšteni i izolovani iz aktuelnih društvenih tokova, imali su krucijalni značaj za njihovu integraciju. Kada govorimo o sportu, neverovatno koliko je sport lobirao dobre energije kod ove dece, kod ovih ljudi. Videli smo ovde i Paspalja i Danilovića, Danilović i Bodiroga, Divac koji je otvorio prvi sportski dan. Ali i Šapić, ali i mnogi drugi. Vi sad mene podsjećate i meni onako malo da se poprisetim svih onih divnih sportista i sigurno ću nekoga preskočiti, zato i ne nabrajam, da se neko ne bi uvredio, ali zaista od sveg srca pozdravljam te divne ljude, koji su dali jedan zamajac toj i mojoj, da kažem, ideji da sport na velika vrata uđe u dom i da ovi ljudi se bave sportom na pravi način, da tamo gde je važan talenat, gde nije važno da li jesi ili nisi mentalno ometen, važan je talenat. Možemo sada staviti tačku i zapetu tu? Možemo. Da zapamtite vi gde ste. Može? Može. Zato što se neko javlja. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je milina videti ovakvu jednu ženu i uopšte da postoji tako neko koji tako nešto radi i sve je to mnogo lepo, ali mislim da mora država mnogo više da se uključi u sve to. U malim sredinama, gde ja recimo živim, postoji dete koje je ometeno u razvoju, otac ne radi, a svakog dana vozi za Kragujevac, nema šta, niko to ne rega. Znači, ovo treba doneti takav rigidan zakon za te ljude koji to ne poštuju, da to bude. Da li ste vi videli, ja sam invalid recimo sa 90% telesnog oštećenja, da li ste vi videli da u fondu piju i uopšte negde vidite nekog invalida? To svud ima, to ima u Hrvatskoj, predam u Engleskoj, ministri su invalidi, ljudi u Evropskoj zajednici, to kod nas ne postoji. Zbog čega vi niste u nekom od tih funkcija i da odlučujete tamo, jer vi ste najmerodavniji, vi najbolje poznajete taj problem. Ovi hoće da daju pare, neće, to kao, znate, kad dete igra dobro košarku, ako mu je tata neki u opštini, on će da da par ima košarka. Tako se svodi to. Ne može da se kaže za invalida, napravili smo ulaz da može da uđe u autobus i to je rešen ceo problem. Kao i za tu dečicu, nažalost. Svaka vama čast i treba mnogo više takvih ljudi da postoje, ali da vas uključe u direktno odlučivanje o toj deci i o svemu tome. I hvala svim ovim dobrim ljudima i sportistima. A ovaj spot, ova pesma je fenomenalna. Eto, toliko pozdrav za vas. Čekajte, čekajte, polako. Odakle zovete? Ja iz Kragujevca, znamo se mi. Kako se znamo? Pa niste mi poslali CD od Amadeusa. Amadeus on je poslao CD od Amadeusa, a ja sam samo tu bio jedan... Jedna karika u lancu. Niste mi poslali. Hvala. Ne, to nije važno. Nemojte, ja sam skroman, nemojte po crvenu. Ne, ne, često se ja uključujem i pričam o tim problemima, jer ja znam svoj problem. Ja sam invalida 90%, a nemam ni dinara. Ajmo sad ovako, hvala vam na učešću. Hvala zaista od srca što ste ovo rekli, sve što ste rekli. Šta vi kažete? Pre svega želim da se zahvalim gospodinu i moram da istaknem da su među vremenu doneti zakoni kao što je zakon o zabrani diskriminacije, zakon o socijalnoj zaštiti. Srbija je zaista učinila napredak na polju poštovanja ljudskih prava osoba sa invaliditetom. Naravno, ne još uvek u onoj meri u kojoj je to neophodno. Zakonodavni okvir je dobar, on je usklađen sa savremenim propisima i standardima Evropske unije, ali, nažalost, najčešće
problemi i prepreke nastaju prilikom implementacije zakona na terenu. Mi moramo da radimo snažnije i više na ohrabrenju i onih ljudi koji se nalaze u institucijama socijalne zaštite rezidencijalnog tipa, ali moramo i snažnije da ohrabrujemo ljude koji nisu u instituciji, odnosno moramo da radimo na prevenciji institucionalizacije kroz podršku porodicama, kroz podršku pojedincima. Ja verujem da jesmo učinili napredak i da strateški plan zabrani diskriminacije na svim poljima koji operacionalizuje i te postupke do 2018. godine će učiniti da ambijent u Srbiji bude sigurno bolji i kvalitetniji za život osoba sa invaliditetom, da će se obezbediti puno poštovanje ljudskih prava, uvažavanje različitosti, stvaranje jednog ambijenta tolerancije, ali i stvaranje jednog ambijenta u kome će profesionalci imati priliku da u punoj meri dosegnu svoje profesionalne ciljeve i zadatke i omoguće osobama koje su sa invaliditetom da dobiju neophodnu podršku, odnosno da se integrišu i sve ostalo što je neophodno da bi živeli jedan dostojanstven život. Dobro. Kako je vreme u Sremčici? E, pa ja idem iz Sremčice, sticam okolnosti, stanujem u Sremčici, tako da... U Sremčici je lepo vreme, lepo. Mada je gužva. Gužva me je malo omela, ali dobro. Šta da radimo? Da vidimo kako će vreme biti do kraja dana. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U našoj zemlji danas sunčano i toplo vreme uz slab do umeren vetar i temperaturu do 27 stepeni, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. I u glavnom gradu sunčano i toplo uz slab i umeren vetar. Jutarnja temperatura oko 10, maksimalna dnevna oko 26 stepeni. I narednih dana u Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo vreme s maksimalnom temperaturom u većini mesta od 24 do 28 stepeni. U petak i tokom vikenda biće promenljivo oblačno i svežije, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Usled očekivane biometeorološke situacije, osobe sa srčanim problemima i varirajućim krvnim pritiskom mogu osetiti izvesne tegobe. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja i smanjenje fizičkih napora. Lasta, izvolite, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta 4. aprila 2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju bit će uključeno 542 vozila, planirano 5344 polaska. Do uključenja, prema pristiglim informacijama, u svih naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nismo predvidjeli bez polaske. Što se međunarodnog saobraćaja, Danas smo ispratili Pariz 10:45, Poreč u 8, Beč u 17, Split u 20:20 i Ljubljana u 8 ujutru. Dolasci iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Ljubljane. Dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa kao i u cenama karata naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatan dan putnicima i voznom osoblju, sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Šta je neophodno da se nastavi? Evo, mi nastavljamo, naravno, pričamo ovde punom parom, dogovaramo se, ne krijemo to od vas, naravno. Naravno. Dogovor kuću gradnja, tako? Tako je. Tako je. Hvala puno, naravno, na ovom kratkom i konciznom izveštaju. Ja moram sada ono svoju mantru, dakle, ona ide ovako, uđemo u kola, vežemo se, upalimo svetla da bi vas bolje videli, ne da biste vi bolje videli po sunčanom danu. Pogledamo da li su se ovi okolo vezali. Ako nisu, vezuj se i onda krenemo i fokusiramo se na vožnju, jer imamo i decu, imamo i drugi imaju decu koja se šetaju po ulici. I hajde više da se zaista malo ovako prenemo u tom smislu. Znam da svi imamo problema, znam da smo svi nervozni, znam da pada kiša ponekad u Beogradu, to je strašna nepogoda kada se sve uspori, ali eto, toliko o tome. Nastavljamo priču, naravno, o tom nekom, ajde da kažem, veoma uspešnom direktorskom radu. I sada ćemo pogledati neke slike da malo to ilustrujemo. Ja znam da naši gledalci vole, a ja se, meni nije, zaista je predstavljeno zadovoljstvo da uvek mogu da ilustrujem to na pravi način.
Ajmo ovako, prvi deo, to je prezentacija ustanove broj 6, pa broj 7, možete vi to i da povežete, a naša gošća će da priča. Pa da čujem, eto ja sam, da nastavimo tu priču stvarno. U skladu sa zakonom, u smislu zakona o socijalnoj zaštiti, socijalna zaštita jeste zapravo društvena delatnost od javnog značaja koja ima za osnovni cilj da pruži podršku osamostaljivanju pojedinaca i porodica do njihovog punog i efikasnog samozastupanja, ali i da spreči svaki oblik izolacije kao i posledice izolacije, odnosno isključenosti iz društvenih tokova. U vezi sa tim i naslanjajući se na tu osnovnu ulogu socijalne zaštite, trudila sam se da kreiram i taj ambijent u samoj ustanovi, koja jeste jedan glomazan sistem brige. Ali vidimo su fantastični. U okviru koga moraju da se humanizuju uslovi kako bi ona bila kvalitetna odskočna daska korisnicima da iz nje izađu. U smislu tog multisektorskog povezivanja oko pitanja obrazovanja, zdravstvene i socijalne zaštite i multidisciplinarnog pristupa u politici mera koje osiguravaju bolji položaj osoba sa invaliditetom u zajednici, primenom svih aktivnih, aktuelnih propisa, došli smo do toga da smo gotovo 30 korisnika izmestili iz ustanove u njihove biološke porodice, u hraniteljske porodice. Sigurna sam da su na putu i neki drugi da iz nje izađu, da. I to jeste smisao. 2/3 korisnika su uključene u obrazovni sistem Srbije. Zahvaljujući promenama u samoj ustanovi, registracijom zdravstvene delatnosti, postiglo se to da oni budu kvalitetnije i efikasnije viđeni i u sistemu zdravstva Republike Srbije, da se na vreme otkriju i preveniraju mogući zdravstveni problemi, što je veoma važno za njihov kvalitetan život. U samoj ustanovi se uradilo dosta toga, kažem, na humanizaciji uslova, jer nije isto kada osobe sa intelektualnom ometenošću i bilo koja druga osoba boravi u ambijentu koji je podsticajan i kada boravi u ambijentu koji nije podsticajan. Ovo je veoma, koliko vidim, podsticajno. Ovo je veoma podsticajno i to jeste rad u prirodi, angažovanje njihovih, prema njihovim ličnim afinitetima, njihovih ličnih kapaciteta. Evo sada vidimo i kreativne radionice, kao što rekao, umetnost, umetnički izrazi, dostupnost umetničkim sadržajima doprineli su da se oni bolje osjećaju, da ukupno bolje funkcionišu i kvalitetnije komuniciraju. Naravno, i jedan i drugi projekat, i projekat radnog angažovanja i projekat radno-okupacione terapije doprineo je da oni budu maksimalno viđeni u zajednici, odnosno da izlaze, da prezentuju svoje radove i da se tako lakše i kvalitetnije samozastupaju i predstave zajednici u svom punom kapacitetu. Naravno, sport i sportske aktivnosti, neizostavni deo ovih sadržaja. Svi sportski savezi, sportisti, svi oni koji su nam u tom smislu pružali podršku, omogućili su i mnogo, mnogo izlazaka naših korisnika van ustanove. Oni su veoma često bili gosti na brojnim utakmicama i naravno vraćali se sa izuzetnim utiscima, bili sjajni predstavnici svoje ustanove, bili dobri, bili fini, kulturni, ničim ne ugrožavajući prostor naših sugrađana, čak šta više mislim da su svojim prisustvom obogatili publiku grada Beograda, a verujem i cele Srbije. Koliko je ženi, kao ženi, teško da se bavi ovako važnim poslom, koliko je tu bilo saplitanja, ja moram tako da pitam, koliko je možda bilo te nerodne ili rodne neravnopravnosti, kako ste se borili sa takvim poteškoćama, znam da ih je bilo. Pa moram vam priznati da ih je bilo, bilo je puno teškoća, problema, ali za mene su to bili izazovi. Za sve to vreme, to kako ste nazvali saplitanja, možemo slobodno da bi nas gledaoci bolje razumeli, jesu saplitanja. Moramo srpski da pričamo, saplitanja se događaju onda kada pokušavate da profesionalizujete i personalizujete uloge zaposlenih, da stvorite jedan okvir normativno pravni. Dobro, ja se izvinjam, zar ovo nije dovoljno, ovo što sada vidimo, da svakoga koja se usudio da tako nešto učini, na bilo koji način, da vas zakoči, da vas uspori, da vas eliminiše. Kada gledamo ovo, ovo su konkretne stvari. Ja sam dobio na poklon, evo, mi smo dobili u stvari ovdje na poklon taj čaršav, koji čuvamo, stoljak, zaista, da, naše, stoljak, da, koje su oni uradili, ta naše deca, ta devojčica koja je bila ovdje sa nama jednom prilikom, tako.
Pa eto, za to, zar ovo nije dovoljno dobra argumentacija da tako neko se time bavi, da vas uspori? Ja moram o tome malo da pričam, koliko vam možda bilo nezgodno? Pa nije mi nezgodno, želim upravo da kažem, da povučem tu paralelu zašto se dešavaju sapletnje. Zašto vas žele da ukoče onda kada sprovodite zakon? Zato što kada sprovodite zakon, onda ga sprovodite do kraja, implementirate sve propise, razvijate procedure koje su senzitivne i koje su negde taj okvir koji vas drži zauzdanim, da ne pogrešite i da ne oštetite osobe sa invaliditetom, osobe sa intelektualnom ometenošću, da ih ne oštetite u njihovim pravima u samoj ustanovi. Onda se naravno rađaju otpori. Imate različite ljude, različite prosto strukture ličnosti zaposlenih kojima se ne dopada da moraju po nekoj proceduri da ispunjavaju svoju profesionalnu ulogu. Ja sam uspela to da prevaziđem, opet kažem, personalizacijom uloga zaposlenih, dobro. Profesionalizacijom lično svoje uloge u ustanovi, preuzimanjem brojnih i velike odgovornosti. Sistem je dobro funkcionisao, ali sigurna sam da uvek postoje retrogradne snage koje žele da se sistem vrati u neko prvobitno stanje kada odgovornost nije personalizowana, kada možete da se ponašate kako god želite, da zato ne odgovarate. Mislim da je to vreme iza nas u Srbiji i da sa donošenjem ovako dobrog zakonodavnog okvira za kakav smo se izborili u Republici Srbiji, a pre svega mislim na ova dva značajna zakona, zakon o socijalnoj zaštiti i zakon o zabrani diskriminacije, smo se odmakli od tog koncepta da možemo da radimo šta nam padne na pamet, da za to ne odgovaramo. Pogledat ćemo sada izveštaj Automoto Saveza Srbije, to je naša obavezna disciplina, pa se vraćamo u studiju i nastavimo vrlo, vrlo zanimljivu priču. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prohodnost državnih puteva prvog i drugog prioriteta je dobra. Zastoja i prekida nema, a zbog pojačanog saobraćaja koji je karakterističan za ponedeljak i početak radne nedelje, vozačima će biti potrebno nešto više strpljenja i tolerancije. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas počinju radovi na popravci oštećenog kolovoza na delu Ibarske magistrale u neposrednoj blizini mesta Stepojevac na putu Beograd-Lazarevac, pri čemu se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Započeti su radovi na redovnom održavanju puta Topola-Donja Šatornja u dužini od 7,5 km, zbog kojih je moguća povremeno usporena vožnja. Do 6. aprila od 8 do 18 časova izvode se radovi na obilaznici oko Beograda na delu državnog puta 1. reda na sanaciji Ostružničkog mosta u smeru od Ostružnice ka Dobanovcima. Radovi se izvode u zaustavnoj traci koja je ujedno i zatvorena za saobraćaj. Sa radovima treba računati i na mostu preko podvrške reke kod Milutinovca na putu između Brze Palanke i Kladova. Za sve one koji planiraju put ka Bugarskoj, važna informacija je da za danas nisu planirane obustave u saobraćaju između Niša i Pirota na delu između Čiflika i Staničenja. Trenutno vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije je do 20 minuta. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 67 saobraćajnih nezgoda u kojima je 58 osoba teže i lakše povređeno, a nažalost 4 osobe su smrtno stradale. Lepo vreme i porast dnevnih temperatura, pored dobrih uslova za vožnju, donosi i veći broj biciklista i motociklista na putevima i ulicama gradova. Zbog toga je potrebna dodatna pažnja i opreznija vožnja. A juče je u akciji Parkira i biciklira javno-komunalno preduzeće Parking Servis u saradnji sa Skupštinom grada Beograda i saobraćajnom policijom podelilo biciklistima 100 kompleta prednjih i zadnjih svetala za bicikle. Ukoliko vam zatreba pomoć na putu, savet ili informacija iz oblasti saobraćaja, kontaktirajte nas. Broj 1987 je non-stop dostupan svim vozačima, a naše ekipe dežuraju širom Srbije. Svim vozačima želimo srećan put. I
I naravno, kada se tako puno i vredno radi, onda stignu i priznanja. Makoliko ona bila malobrojna, a trebalo bi da bude mnogo više, ona su stigla. I sad ću da zamolim našu režiju dve fotke, dakle dve slike. Broj 5. Evo, Milka, ja se izvinjam, ovo je zahvalnica za šta? To je zahvalnica domu i zahvalnica meni lično uručena u rektoratu Beogradskog univerziteta za doprinos u naučno-istraživačkom radu i stručnom radu i pre svega doprinos ustanove u izvođenju nastave u našem domu od strane defektološkog fakulteta. Dobro. E, sada smo se dogovorili da odavde odletimo malo u Skupštinu Republike Srbije. Može? Broj 10, ajmo brzo, jako malo vremena, još 8 minuta. E, ajmo da gledamo. Slobodno. E, tu ste bili ne kao poslanik, nego kao šta? Ja sam tada bila pozvana na proslavu 8. marta, odnosno obeležavanje 8. marta, na skup Svojom snagom menjamo svet, koji je organizovala gospođa Suzana Paunović, vidimo je sada na fotografijama, direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Dobro. Ovo je bio jedan zaista divan skup divnih žena koje zaista svojom snagom menjaju svet, koje su pokazale kroz svoje lične primere da je to moguće. Videli smo sada i gospođu Isidoru Bjelicu i znamo dobro kroz šta je ona prošla i kako se izborila verujući u sebe i visoko postavljajući svoje ciljeve. Ovo je bila i istovremeno jedna sjajna prilika da se žene pozovu da još više i da maksimalno učestvuju u političkom i društvenom životu Srbije. Zaista mislim da je doprinos žena u kreiranju politike veoma značajan. Žene to zaista na jedan kvalitetan način mogu da obave i mislim da treba što više da se uključi onako kako jeste bila poruka sa skupa u Skupštini. I neko sad želi da se uključi, ali ne ovde, nego ovde. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Pa ja vas slušam dosta dugo za to. Mogla sam dati humanitarnu pomoć Milki za tu decu. Ajte, izvolite, tu je naša Milka, da čujemo šta vi kažete. E, Nešo, zovem Uzbrškog goca, ja više puta čijem sa vama. Pa, ipak, slušajući ovu priču, s jedne strane je dragocena, s druge strane je tužna, znaš. Pa sam htjela kad dođem u Beograd. Ona se nalazi u Sremčici, jel' ta kuća? Pa, da pomognemo toj djeci da damo nešto kao humanitarnu pomoć, a da pitam i Milku da se može to uzeti nešto tamo od njih. Jer ima sloboda prodaja. Da li možete da kupite neki njihov rad? Da. Pa do sad je moglo, ja se nadam da ćete biti u prilici. Bilo bi lepo da odete i da ih obiđete. Svakako, oni imaju jednu sjajnu kreativnu radionicu i stalnu postavku svojih radova, tako da verujem da će sigurno nešto od toga biti zanimljivo i vama. Pre svega, vaš humani cilj će biti na taj način ispunjen. Milka, s kime mogu, vi kao direktor, s kime mogu stupiti u kontakt da znači dam humanitarnu pomoć? Vi ćete se obratiti ustanovi. Ja sam na početku rekla i Neša je to objasnio. Ja više nisam direktorka ustanove za decu i mlade Sremčica, ali ja sasvim sam sigurna i verujem da se ono što sam ja radila nastavilo i dalje, tako da se javite na neki od telefona koji imate na sajtu ustanove. Mi će pomoći, gospođa, ajmo da kažemo. Ili, evo, ja sad ne mogu da se, mislim da je... Dobro, ajde ovako, ostavite vaš broj telefona našoj režiji. Najbolje će biti tako. Da. Ostavite broj telefona i kontakt u našoj režiji, dobit ćete informaciju, evo to ćemo dati gospođi Milovanović Minić odmah posle ove emisije, da ona može da... Svakako ću proslediti, naravno. Tako i veoma je važno da se nastavi ta saradnja i hvala vam što ste se javili i što ste dali tako jedan divan predlog. Mislim, kad god budem dolazila u Beograd i kad budem u prilici za tako nešto, u svaka doba ću dati. Gospođo, odakle vi zovete? Iz Briškoga Nešo. Brčko. Čestitala unuk i rođen dan, kad je isti dan i vaš rođen dan, a i moje unuke, vaše televizije, u stvari naša televizija. Hvala vam puno što ste pozvali i dobrodošli ste svakako. Puno pozdrava iz Beograda svima. Evo šta da vam kažem, ostalo nam još samo par minuta za ovo druženje sa Milkom Milovanović Minić i mislim da je vaš gest
van svake sumnje fenomenalan. Dakle, hvala vam puno. Veoma ste humani. Hvala veliko i nadam se da će se i drugi odazvati na sličan način. Mislim da ste pokrenuli razmišljanje na ovu temu sasvim sigurno, uključivanjem u emisiju Nešinu. Pa našu zajedničku. Ovo je naša televizija. Da iskoristim priliku, gledamo se u Crnoj Gori. Novi televizija preuzima od nedavno direktno. BN televizija već odavno direktno. Naša televizija direktno. Gleda se ova emisija Milka. I nadam se da smo doprali do mnogih ljudi koji možda mogu da odlučuju o ovakvim stvarima. Pa da se možda neki zapitaju a zašto su se neke stvari dogodile, one stvari koje nije trebalo da se dogode. Posle svih ovih stvari koje su se namerno i lepo događale pod vašim rukovodstvom, ne znam kako ovo da sočim, a da ne planem. Ja umijem da se iznevjeram, znate to. Nećemo da se nerviramo. Ne, šalim se. Idemo dalje. Kažete, ovako imamo još nekoliko minuta, ja bih volio da vi to na najpametniji mogući način iskoristite. Pričate malo o vašem radu i da vidite, da nam kažete kakva je vizija. Šta bi trebalo možda i društvo, a i oni koji se time bave da učine da toj deci, pre svega pričamo o takvoj deci, o toj deci, da im olakšava malo ovaj život na ovoj planeti. Da. Kao što sam rekla negde tokom emisije, ja sam izuzetno zadovoljna što sam uspela da personalizujem uloge onih ljudi koji se brinu o ovoj deci u domu. Tako da je odgovornost pojedinačna, lična i mislim da će sada svako dobro da razmisli kada sprovodi neku proceduru kako je sprovodi. Verujem da se svi dobro osjećamo kada znamo u kom okviru treba da se kreću naše intervencije i kada znamo da one mogu da doprinesu da nečiji život bude kvalitetniji i bolji. Ono što mislim da je veoma važno na čemu treba da radimo jeste da bude kvalitetniji monitoring nad onim što se radi, da javnost mora biti više uključena u život i rad, ne samo dece u Sremčici, nego dece u svim ustanovama. Mislim da je to dobro, ne treba od toga imati strah. To je u stvari jedan kvalitetan i konstruktivan način da svi zajedno, zajednički doprinesemo da položaj osoba sa invaliditetom bude bolji u našoj zemlji. Svedoci smo da se Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom pre svega naslanja na to puno i kvalitetno garantovanje ispunjenja osnovnih ljudskih prava u punom obimu i osnovnih ljudskih sloboda, kao i unapređenje, diktira unapređenje poštovanja ljudskog dostojanstva koje imaju osobe sa invaliditetom. I mi moramo na tome da radimo. Mora se poštovati. To je možda ključan aspekt. Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom je jasna. Ona je i deklarativna, ali ja mislim da pre svega mi u sebi samima moramo da probudimo tu potrebu i da negujemo obavezu da uvažimo ljudsku različitost, da budemo tolerantni prema osobama sa invaliditetom, svi. Ne mora to biti profesionalac koji radi u ustanovi, to mora da bude svaki naš građanin. Mislim da je Srbija na dobrom putu, da se slika menja. Kao što sam rekla, mediji se više uključuju u podršku i pomoć osobama sa invaliditetom i to je veoma važno i veoma dobro. Mislim da ćemo i nadalje u budući imati priliku da još kvalitetnije kreiramo taj ambijent za život ovih ljudi. Oni jesu ranjiva grupa naših građana, ali mi moramo doprineti da se smanji taj opšti nivo diskriminacije prema njima. To nam je zakonska obaveza. Hvala vam puno za svemu što ste do sada uradili. Hvala vam na tome što ste nas došli ovde i što ste odvojili vreme da nam sve ovo kažete i da ukažete na te sve probleme, ali Boga mi na uspehe koji su neminovno bili veliki u vašem pre svega radu. Još jednom hvala na tome. A vama hvala što ste danas bili sa nama i družimo se i sutra. Prijatno.